Kanabis je tema koja već godinama izaziva veliko interesovanje javnosti, ali i neslaganje stručnjaka. Iako su sve brojnija udruženja za legalizaciju kanabisa, resorno ministarstvo zdravlja smatra da kanabis ne bi trebalo da bude na spisku supstanci dozvoljenih za lečenje. Treba biti obazriv po pitanju kanabisa. Zašto? Zato što iza svakog registrovanog leka stoji ozbiljne analize, stoji ozbiljne studije, naučne studije, farmakološke ispitivanja. Da bi jednostavno vi mogli da predvidite kliničku sliku pacijenta koji će taj lek, novi lek, koristiti. Bojim se da u ovom slučaju kanabisa to nije slučaj, jer posebno ako uzmemo u obzir da je to psihoaktivna supstanca. Udruženja koja se zalažu za legalizaciju kanabisa u medicinske svrhe čine uglavnom pacijenti koji imaju karcinom, neurološke, reumatske i druge bolesti. Članovi ovih udruženja smatraju da bi upotreba ulja kanabisa najtežim bolesnicima ublažila bolove i tegobe. Mi koji se bavimo ovim poslom, posebno mi na kućnom lečenju, kada lečimo najteže bolesnike, znamo da je najveći problem naših pacijenata bol. I sada kada znate da medicina napreduje kao sve naučne grane, imate na raspolaganju jednu široku paletu dobrih lekova, što iz grupe analgetika, što iz nekih drugih grupa koji sjajno i savršeno deluju, to jest umanjuju bol naših pacijenata. Onda se postavlja pitanje gde je tu mesto kanabisa u celoj toj priči kada vi jednostavno na raspolaganju imate dovoljno dobrih lekova da rešite taj glavni problem. Iako lečenje kanabisom nije do kraja ispitano, postoje mnogi pacijenti koji koriste ulje kanabisa. Ipak njihove tvrdnje o izlečenju ili ublažavanju tegoba nisu naučno dokazane. Po vašem mišljenju, treba li legalizovati kanabis u medicinske svrhe? Ja mislim da ne. A ukoliko se ustanovi da kanabis pomaže ljudima u medicinske svrhe, ja mislim da bi trebalo. Ali ukoliko se ustanovi da ne, onda mislim da ne treba. Ne znam pravo da vam kažem, možda bi i trebalo. I pa, ako nema drugi način da se pomogne ljudima, možda i da. Ali opet, ne. Mislite li da bi pojedinci to zloupotrebljavali? Pa uvek ima takvih, uvek ima toga. Mnogi pacijenti obolili od teških bolesti smatraju da im kanabis može biti jedina nada u ozdravljenju, tako da ga često nabavljaju i ilegalnim putevima. Ne pričam samo za kanabis, nego generalno i za druge preparate koji traže svoje mesto na tržištu i među zvaničnim lekovima, mogu da budu mač sa dve oštrice, zato što jednostavno mogu uliti lažnu nadu da je to rešenje za konkretno problem koji pacijenta muči. I to može da bude jedno etičko pitanje, znate, tako da očekivanja su jedno, a realna situacija je potpuno drugo. Priča o legalizaciji kanabisa za lečenje različita je od zemlje do zemlje. Ovu biljku u medicinske svrhe danas koriste u više od 13 zemalja. Međutim, nadležni u našoj zemlji smatraju da još uvek nije dokazano delovanje ovakvog ekstrakta ulja, niti je utvrđen farmaceutski oblik i doza takvog leka.